Evo, pozdravljam vas i večeras, pitanja je puno, ja ću se truditi koliko mogu da odgovorim na neka od vaših pitanja. I evo, zapalo mi je za oko jedno pitanje koje nije baš tako lako, koje zapravo klasična medicina i ne može da leči na neki način, ali evo, pitanje je postavljeno o tinitusu, dakle o zujanju u ušima i tom šumu u ušima koji se neprekidno čuje. A vi koji ste postavili takva pitanja morate, i ako to imate problem vi ili neko od vaših bliskih pa ste postavili to pitanje, uvijek morate da vidite kad se taj šum pojavio, da li je to bilo posle neke buke strašne, da li je to bilo posle neke svadbe gde je muzika i ozvučenje bilo preveliko, da li je u pitanju osoba koja voli da sluša bučnu muziku, i to je moguće i to može da stvori pojavu šuma u ušima. Negde kada govorimo o tinitusu, stvarno to je pokazatelj nekog problema zdravstvenog. Veliki broj ljudi danas imamo podatak za Ameriku gde preko 50 miliona ljudi ima tinitus, što slabiji, što jači, oni to procenjuju jačinu, ne znam, imaju neku svoju skalu, indekse po kojima to rade. Suština je da negde 50-60% ljudi koji imaju tinitus jeste u stvari nekog fizičkog ili fiziološkog porekla, a ostalo, dakle pola skoro, je psihološkog problema. Tako da ja ne bih zanemarila i jedno i drugo. Svaki čovjek mora naravno da ode kod lekara, ali mora i da prepozna koje mu signale šalje telo, i kada je tinitus u pitanju, zapravo ako je fiziološki problem u pitanju, fizički, dakle ako je neka bolest u pitanju i dođe do fizičkog oštećenja uha, unutrašnjih delova, onih sitnih koščica, može da bude i upala uha, može da se desi da imate neke probleme sa ovim vratnim pršljenovima koji pritiskaju tu te slušne nerve, i svašta nešto može da se desi što može da nas zasmeta. Anemija, na primjer, također može se desiti da ste anemični, slabi, nežni i da vam stalno šušti u ušima, što uopšte nije mala pojava. Mnogi ljudi se žale na to. Zatim ljudi koji imaju hipotireozu isto osjećaju to šuštanje, mogu da osjete, ali i ne moraju. Zatim, ako imate povišen pritisak, obično ide sa šuštanjem u ušima, povišen pritisak, kolesterol, povišen šećer. Znači, zapaženo je da se tinitus javlja duplo više kod ljudi koji imaju dijabetes ili insulinsku rezistenciju. Ako se jave, dakle broj ljudi koji se javlja kod insulinske rezistencije oko 30%, a kod dijabetesa dakle duplo više, znači 50 do 60% ljudi koji imaju dijabetes. I negdje je nauka to istraživala i istraživali su pacijente koji su dijabetičari i utvrđeno je da stvarno oni imaju prisustvo šuma u ušima. I dakle naučno je dokazano da ljudi koji vole da jedu slatke grickalice, da šećer u našoj krvi podstiče pojavu šuštenja u ušima. U stvari, šta se događa kod tinitusa? Lekari i današnja klasična medicina povezuju tinitus sa gubitkom sluha. Tako da signal koji dolazi iz uha i ide prema mozgu ne može da se registruje u mozgu i mozak stvara, dakle u svojim centrima stvorit će neke čudne šumove, neki ga nazivaju fantomske zvukove, jer ti zvuci mogu da ne budu samo šum, šuštanje i tako dalje, može da bude i nešto mnogo teže i ljudi mogu da imaju strašno jake zvučne efekte da čuju. Tako da, naravno, psihološki problemi su nešto što uopšte ne treba da zanemarimo. Dakle, svi smo danas pod velikim stresom, a dovoljno je čovjek da se iznervira, da padne u stres, da mu skoči kortizol, skočit će mu pritisak, počet će da mu šušti u glavi, ne može da misli i eto ga, tinitus kuca na vrata. Dakle, kod anksioznih ljudi kojima ne treba mnogo, jedna jedina reč bit će im dovoljno da se oni iznerviraju, da padnu u vatru, da odgovore ovako ili onako, da se začudite toj nekoj snažnoj reakciji za koju ste smatrali da uopšte nije imalo potrebe. Ali eto, ljudi koji imaju nesanicu, ljudi koji su pod depresijom, također
su ljudi koji nemaju dobar način ishrane, znači jedu rafinisanu hranu u kojoj dominiraju šećeri, što naravno doprinosi lošoj cirkulaciji, doprinosi oštećenju slušnih nerava i prema tome sve je to nešto što smeta. Također, nauka je utvrdila da tome mogu da pojavi tinitusa može da doprinese i upotreba pojedinih lekova, kao što je aspirin. Velika količina aspirina, na primjer, u neprekidnom periodu, moramo da vodimo računa da tu nađemo meru. Zatim, pored antibiotika i aspirina, od lekova koji će da uđu u uži izbor da su možda uzročnici vaših problema sa tinitusom, zapravo može da budu i antidepresivi, lekovi za izmokravanje. Dakle, ja vam ovim ne kažem da vi ne koristite te lekove, samo vam kažem šta je nauka utvrdila i šta je stvorilo rizik pojave tinitusa. Moguće da lekovi za izmokravanje kao takvi nisu loši, jer koriste mnogim ljudima i nisu loši, ali je problem možda što ljudi ne unose dovoljno tečnosti, možda dehidriraju i možda taj proces dehidracije ne unose dovoljno tečnosti da bi nadoknadili ono što su izmokrili i počinje šuštanje ušima, što uopšte neće biti neobično. Na tržištu imate brojne lekove. Za tinitus prirodne lekove ja ću prokomentarisati nešto na svoj način. Ono što je važno, a to je da svaki čovjek koji ima tinitus i koji nema, nebitno, mora da sredi svoj šećer u krvi da dođe do normala. Ne sme da bude godinama u insulinskoj rezistenciji, to razara bubrege, razara sve organe u telu, to stvara jedan veliki problem za zdravlje, a evo čak i za tinitus. Znači, ja savjetujem da se toga svako reši, toga bar danas nije teško da se rešimo. Način i zdrava ishrana uopšte nije nedostupna i nejasna ljudima. Vaši lekari vam sigurno daju savjete šta treba da jedete, kako da se aktivirate, da radite vežbe, šetanje, koju hranu da jedete, kako da održavate život, dakle stil života koji će vas dovesti do jednog zdravog i kvalitetnih načina života, jer tinitus kada se javi stvarno stvara kod ljudi nervozu, ne mogu da podnesu kad su u tišini, jer to se onda jako čuje. Njihov mozak, dakle, proizvodi te neartikulisane zvuke koji nekad nisu samo šuštanje i zujanje, nego nešto i mnogo gore. Dakle, ljudi su nervozni, anksiozni, ne mogu da spavaju, sve to loše utiče na njih, praktično su stalno pod stresom. Ali vi ćete vidjeti da mnoge farmaceutske kuće proizvode kombinaciju različitih vitamina, minerala, koji bi bili tu korisni i tako dalje. Naravno, neće vam to štetiti, ali ono što je bitno, svaki čovjek mora da promeni način ishrane. Ako se za magnezijum kaže da je odličan za kognitivne funkcije, da je odličan za opuštanje mišića, da je odličan za smanjenje stresa, da dobro metaboliše, dakle, kalcijum, fosfor, dakle, pa oko 500 različitih hemijskih reakcija je u kojoj magnezijum učestvuje i magnezijum je jedan od najvažnijih minerala koje vi morate da unosite. Ja bih vam preporučila da unosite kroz hranu. Znači, sasvim je lako moguće uneti magnezijum. Dakle, sva zelena hrana, sve tamo gde ima hlorofila, jeste u stvari prisustvo magnezijuma. Koristite to, magnezijuma ima negde manje, negde više, ali svakako nećete pogrešiti. Ako unesete što više biljne obojene hrane, već ćete naći magnezijuma. Zatim E-vitamin koji širi krvne sudove, na neki način pojačava cirkulaciju kao magnezijum i jedna je vrsta prirodnog, da kažemo, aspirina, jel? I E-vitamin, pa naravno da će se naći u orašastim plodovima i ne sme da prođe dan da ne uzmete jednu šaku orašastih plodova. Dalje, ono što sam pročitala, što je nauka istraživala, ginkgo biloba. Vi znate da je ta biljka koja se posebno koristi za pamćenje, za rasuđivanje, za koncentraciju, protiv depresije, protiv zaboravnosti, uglavnom za to, ali i za mnogo više od toga. Ali nauka je negdje utvrdila da ginkgo biloba zaista može da reguliše tinitus i tako se i ta biljka kotira. Dakle, vi možete praviti tinkturu, upravo ja sam
u postupku spremanja tog klipa, tako da ćete vidjeti kako se pravi ta tinktura za par dana od listova ginkgo. Ginkgo biloba je drvo koje se sve češće nalazi i možete ga sami napraviti, možete i da kupite, to nije toliko skupo koliko je korisno i probajte sa ginkgom. Dakle, nauka je utvrdila, većina naučnih radova je utvrdila da ginkgo biloba jeste koristan za tinnitus. Neki, nažalost, naučni radovi nisu dobili te rezultate, pitanje kako su napravili ekstrakcije i tako dalje, već ćemo tu ulaziti, nauka sve više i više istražuje i ćemo poverovati nauci jer su to vrlo rigorozni metodološki pristupi da se utvrdi da li nešto dobro deluje ili ne deluje dobro za otklanjanje tinitusa. Dalje, naravno, i kalcijum, pa onda apsolutno svi minerali. Ne sme da vam nedostaje ništa u telu. Znači, morate da promenite stil života, morate da odete da napravite procenu krvne slike i da vidite šta vam nedostaje. Posebno se ističu i B, kompleks B vitamina, B12, jer oni oporavljaju naše moždane nerve i moguće da nemate dovoljno B vitamina i zato proverite to. Ono što je jako važno, postoje eterična ulja koje možete s polja da aplicirate, koji povećavaju koncentraciju, tako da oko ušne školjke možete da utrljavate eterična ulja koja su izrazito smirujuća, kao što je lavanda, na primjer, kao što je menta. Oni koji povećavaju cirkulaciju, to je eterično ulje kleke. Znači, sve to nešto što vi možete da kupite. Ja ne mogu da vam savjetujem za unutrašnju upotrebu, jer takva eterična ulja, ja mislim da se ne mogu naći u slobodnoj prodaji i zato ne mogu da vam savjetujem, ali za spoljašnju upotrebu da. Također bih vam posavjetovala jedno posebno, mirisno, predivno eterično ulje koje se zove pačuli. Znači, to je jedna biljka iz tropskih krajeva. Pačuli, ja sam je sasvim slučajno kupila kada sam isprobavala razne mirise eteričnih ulja i prosto sam ga kupila jer mi se dopao taj miris i to mi je bilo umjesto prirodnog parfema. Dakle, prepoznaćete taj miris, mnogo veštačkih materija imitira taj miris u original parfemima, ali ovo je prirodno pačuli ulje. Pri tome vi ćete dobro to da utrljate oko ušne školjke i to će pojačati vašu cirkulaciju i oko oba uha, ukoliko samo na jednom slabije čujete i osjećate prisustvo tinitusa, tada samo na jednom to radite. Tako da će to imati dvostruki efekat. Vi ćete mirisati prijatno kao na najskuplji parfem, a to će pojačati cirkulaciju u vašem uhu. Ono što je važno, morate da proverite vaše slušne sposobnosti, da li dovoljno dobro čujete i ukoliko ne čujete dobro, odmah morate da nabavite slušni aparat, jer danas lekari smatraju da je to najbolji način da se pomogne i da se izbegne tinnitus, čuće se manje. Znači, to danas nije problem, ja vam savjetujem da nešto uradite po ovom pitanju, da ne trpite. Živimo u 21. veku i treba nešto da napravimo, da promenimo stil života, da počnemo više da se krećemo, da jedemo hranu zdravu i da koristimo neka prirodna sredstva. Naravno, možemo i da pijemo čajeve kao što je lavanda, kao što je žalfija koja povećava cirkulaciju, kao što je čaj od ginkga bilobe koji povećava cirkulaciju, pogotovo u moždanim delovima tela. Dakle, možete da pijete sve čajeve koji smiruju, dakle to će smiriti vaš stres i to će smanjiti taj jak pritisak da non stop čujete, da ne možete da se opustite nikako. Nadam se da bar neki od ovih savjeta naći će mesto za primjenu. I neko od vas mi je postavio pitanje o jednom drvetu koje je ta osoba je nazvala to drvo jasika. U našem narodu ona se zove trepetljika i ušla je u pesme. Znači, to je vrsta topole i u stvari pripada familiji vrba, jel? Pa ćemo vidjeti koliko su slični i sa ostalim vrbama. Ima puno vrsta topole kod nas, i bela i crna i ona jablanje vrsta topole, ali ja verujem da svi najviše volimo tu trepetljiku koju naučnici nazivaju populus tremula. Ona
treperava topola. I negde ona je za mene neki simbol leta. Kad putujem na more pa duž Ibra u onoj Ibarskom magistralom vi ćete naći mnoštvo tih jasika kako odolevaju suncu i kako one njihove divni listići nekako trepere na tihom vetru zato što imaju vrlo tanke one lisne drščice a ako malo zagledate njihova poleđina, naličje lista je svetlo sivo, a gore je zelena i to daje tako jedan lep prizor. Prosto se sunce rasipa po tom drvetu i uživate dok gledate u drvo, u njegovu impozantnost, veličinu, lepotu. I još ako nekada izađete da se odmorite od dugog putovanja, osjetit ćete kako šumi, drveće šumi, prijatno šumi. To šumi tako da vas smiruje. Divno je to drvo. Narod je naravno voleo malo to da mistifikuje, ali nauka se potrudila da potvrdi da jasika ima u sebi tih jedinjenja koje smiruju čoveka. Nema tu ničeg magijskog, tu ima fiziološkog, dakle tu se nalaze jako korisna jedinjenja koja svima nama mogu da koriste. Naravno, kada je u pitanju kora drveta, kod jasike ili trepetlike, dakle koristi se i kora, koriste se i oni prvi prolećni pupoljci, onako blago lepljivi, koriste se i listovi naravno. Ono što je interesantno, ta kora jasike, ona se bere u proleće kada je kora mekana i onda je berete, sušite, meljete i jako je korisna jer sadrži u sebi salicin, nazivaju je zelenim aspirinom i svo to drveće iz familije vrbe, bela vrba i tako dalje, može da zameni kinin i koristio se u bolestima protiv malarije, protiv raznih teških zaraza kao što je bila ona posle Prvog svjetskog rata i dobro je da imamo to kod kuće. Dakle, taj čaj od kore jasike se može koristiti za sve prehlade, za sve groznice, za sve napade temperature i vrlo se lako sprema. Znači, na jednu šolju vode stavi se jedna kafena kašičica samlevene kore jasike i to se kuva negde na tihoj vatri oko 5 minuta, a onda to neka stoji još sat vremena, procedite i koristite polako po četvrtinu šolje ispred svakog obroka, znači ne više od četvrtine. Tako da 3/4 šolje dnevno je dovoljno da popijete, da vam bude bolje. To je jaka biljka, astringentna, znači ona ima tu skupljajuću moć, ona nije samo da će da učini da padne temperatura, da se zaštitite od prehlade, od kašlja, od svega toga što nosi sa sobom grip i sve ostale muke, nažalost, koje smo preživjeli skorijih godina. Sama jasika ima i druge važne osobine. Znači, recimo i kora i ti pupoljci se koriste za upalne procese, znači antiupalna, zatim antibakterijska, ima antibiotska svojstva. Recimo, protiv upale prostate, dobro bi bilo muškarci da isprobaju taj recept kombinacije kore i mladih pupoljaka. Vrlo je veliki dezinfekt, zato što sa tih lepljivih pupoljaka pčele dolaze i sakupljaju materijal od koga u budućnosti prave propolis. A propolis štiti samu košnicu od bolesti, a prema tome u tom lepljivom pupoljcima, vrhovima, dakle, nalazi se nešto veoma korisno. Dalje, primećeno je da veoma dobro deluje na ljude koji imaju histerične napade, koji imaju napade panike, koji su strahovito nervozni, uzrujani. I evo, ja ću vam sada dati jedan odličan recept koji možete da iskombinujete. Po 15 grama kore jasike, 15 grama listova maline i 15 grama korena valerijana. Tu kombinaciju kuvat ćete u litar vode dok ne uvri na 600 ml, a onda ćete da pustite jedno sat vremena da odstoji i posle toga ćete polako da procedite preko pola kafene kašičice najljuće crvene papričice koju imate
znači one samlevene. Znači samo da procedite preko nje, ne sme da stoji, bit će jako ljuto, neće moći da pije. Dakle, ona ima smirujuće dejstvo i od uvek su ljudi pravili čajeve. Ali eto, danas postoji to verovanje, ako dotaknete drvo jasike, tada ćete odmah da se smirite. Nema toga. Ne postoji, to su ljudi izmislili, ali nauka je potvrdila da postoje jedinjenja koja se nalaze u toj biljci. I moguće da delimično ta biljka isparava ta jedinjenja, pa se ljudi prijatno osjećaju, ali to nema ni sa čim svesnim objašnjenje. Tako da nikada nemojmo zaboraviti da je drvo jasike deo prirode, da je čovek deo prirode, da je svaka biljka deo prirode i da smo svi mi stvoreni kao i priroda. Mi nismo, dakle, ne možemo prilaziti biljkama sa obožavanjem, jer to su stvorenja. Znači, obožavanje pripada samo jednom Bogu, a stvorenja, kao što su biljke, životinje, zaslužuju našu ljubav. Ja lično volim da dodirnem biljku, volim da dodirnem njenu koru, volim da dodirnem drvo, jer osjećam snagu, jačinu njenu, ali ne vidim u tome ništa što ne treba da se vidi i što nije potrebno čoveku. Sasvim možemo dobro da se držimo i ove priče i sa ovim čajevima koje sam vam dala kao predlog da koristite i naravno da to možete da isprobate. Naravno, ta kora je jako dobra, prave se razni melemi od nje, protiv ekcema, protiv hemoroida, protiv rana, protiv upalnih procesa na površini. Znači, dobar je za kožu zato što steže, sužava onaj prostor kada se povredimo na koži, neće se širiti ta rana, nego će se skupljati, poboljšava to, dakle, zarastanje rana i zato je dobro i protiv dijareje, naravno. Kora i ostalog drveća također se koristi na sličan način, sve zavisi koja je navika i šta je ušlo u naviku jednog naroda koje biljke da koriste. Znači, uvek treba u stvari da imamo spremne negde te meleme, jer možemo uvijek da se povredimo, možemo da se opečemo, može da se pojavi neki ekcem iz čistog mira, pa eto da probamo sa time. Zašto da ne, ali ona je analgetična, ako vas koleno boli, zglobovi, slobodno premažite tom kremom vaše zglobove, bilo na prstima, bilo na stopalima, bilo na kolenima i osjetit ćete poboljšanje. Ne morate da kupujete one preskupe kreme koje uopšte ne znam šta stavljaju u njih kad su toliko skupe ali evo, ovo možete da dobijete prirodno, sigurno i da budete sigurni da će vam pomoći, jer je to narodna tradicija, jer je tu tradiciju proverila nauka i mi nemamo razloga da sumnjamo. I evo, neko je postavio pitanje koje muči sve žene ovog sveta i devojke, ali budite uvereni da muškarci sve više imaju te probleme, a to je hormonski disbalans. Znači, za ovih 30 godina ja sam nebrojeno puta savjetovala i devojke i žene koje imaju razne posljedice hormonskih disbalansa i dala sam sve od sebe. Zaista sam dala sve od sebe da tim ženama pomognem, da slučajno ne upadnu u razne, da kažem, zamke, biljne zamke koje na prvi pogled pomažu, ali na drugi pogled, kad malo bolje pogledate, to uopšte se nije pokazalo kao dobro. U poslednje vreme vi ćete naći brojne savete, žutinoćurak, sladić, viteks, ovo, ono, neke zlatne make, čuda neka. Naravno, ja nisam, za neke od tih biljaka znala sam ih pre 30 godina, ali nikada nisam htela da ih primenjujem na ljudima, jer to ne bih primenila na sebi i zato nisam htela da govorim nikome drugome. Znači, ono što bih sebi primenila, to sam uvek govorila drugima i uvek sam išla na tu sigurnu, potvrđenu varijantu. Disbalans hormonski dovodi do pojave mnogih neprijatnih situacija. Znači, ciklus je neredovan kod ženske populacije. Pojavljuju se ciste na dojci, ciste na jajnicima. I kod muških i kod ženskih se pojavljuje herpes, pojavljuje se hipotireoza, opadanje kose. Na jednom predavanju prišao mi je čovek i kaže, ja sam da vam kažem, ja sam se izlečio od
tumora dojke, muškarac. Znači, nemojte misliti da muškarci ne mogu to da dobiju, naravno u mnogo manjoj meri, jer kod njih taj hormonski disbalans nije tako osjetljiv kao kod žena, kao kod ženske populacije koje imaju svakog meseca taj mesečni balans hormona. Ako nema tog mesečnog balansa hormona, vrlo brzo može da se desi nešto što iskoči, a to nešto što iskoči je neki drugi hormon, neki treći, 10. hormon koga niste planirali. Jednom prilikom jedna osoba me pozvala telefonom i kaže, evo sad sam bila kod lekara, nije mi dobar progesteron, htjela bih neku progesteronsku biljku. Ja nisam mogla da verujem koliko ljudi ne razumeju opasnost takvih priča. Nikada nemojte, evo i ovo puta ću ponoviti, nikada nemojte koristiti biljke koje su estrogenske i koje su progesteronske namjerno, ciljano. Znači, ja sam sada estrogenska biljka, kao što je sladić, i sve može da poraste, ali estrogen će da ostane tamo gde jeste. Ne. Znači, ja vidim da mnogi savjetuju to i za kašalj, i za regulaciju cista na dojci, jajnicima. Znate, nemojte se igrati sa takvim savjetima. Evo sada svakome to mogu da kažem. Zašto? Zato što sladić istovremeno deluje i na testosteron, na prolaktin, na kortizol, znači na svašta nešto deluje. A vi kao osoba, ja, bilo ko od nas, lekar, ne može da vam izbalansira hormone u kojoj vi unesete jednu biljku koja će da zaustavi jednu vrstu hormona, a da bi druga porasla i da tako smo sad sve sredili. Ne, hormoni su povezani kao jedan najsavršeniji puzzle. I ja mogu da vam posavetujem ono što sam vidjela da pomaže svima. Mnogim ženama je pomoglo da se reše sterilnosti, zato što nisu imale dobar hormonski status i nikako nisu mogle da ostanu u drugom stanju, iako su bile zdrave za rađanje. Drugo, regulisale su mnogi žene svoje hormone u toku PMS-a, a također i u toku perioda klimaksa. Dalje, mnogim ženama je nestale su ciste na dojci, ciste na jajnicima i mnogo toga. Zašto vam ovo govorim? Najviše se govori o estrogenu i o progesteronu. Estrogen ako je visok, to znamo da nije dobro, da će to podstaći proliferaciju ćelija. Estrogen ima i tu ulogu, on zadebljava našu matericu, priprema nas za mesečni ciklus, zadebljava je u smislu što se povećava broj ćelija, ali masnoće i ostalo to radi progesteron. Znači, povećava broj ćelija, podstiče proliferaciju ćelija. I zato kada je estrogen u višku, nije dobro. Progesteron ima svoje pikove kao i estrogen i oni kod pravilno izbalansiranih hormona zapravo jedni druge regulišu. I ako utvrdite koje su biljke koje su dobre za to i šta je ono što pravi taj disbalans između estrogena i progesterona, vi ste već izlečeni. Samo će trebati vreme da se to pokaže. Znači, da ne bi došlo do disbalansa progesterona i estrogena, znači morate da izbacite iz upotrebe, barem iz česte upotrebe mlečne proizvode koji su prepuni estrogenih hormona koje se daju životinjama da se bolje plode, koje su prepune prolaktina da bi životinje davale više mleka. Njihovo meso je također prepuno estrogena. Znači, nemojte koristiti stalno mlečne proizvode i meso. Svedite na to, ako to često koristite, svedite to na povremenu meru. Imam sam jednu blisku rođaku kojoj je doktorka savjetovala, jedna mala digresija koja će vas možda malo štrecnuti. Žena je bila u svojim dobrim godinama, 40 godina, zdrava, jaka, i doktorka joj je rekla, pošto ima problem sa osteoporozom, imaće slabe kosti i tako te priče, da onda svakoga dana mora da popije po pola litra jogurta. I šta se desilo? Ona je pila svakoga dana pola litra jogurta mesecima, godinama. Njen kalcijum se nije poboljšao, njeni parametri za osteoporozu se nisu poboljšali. Šta se dogodilo? Žena je dobila problem na dojci, žena je dobila oticanje zglobova.
Znači dobila je upalu zglobova od kojih nije mogla da se oslobodi možda ni danas. Zato vam kažem, znači također tu spada kafa, tu spada alkohol, tu spada pušenje. Znači jedan od važnih i velikih, da kažem, rizika za nastanak problema sa dojkama ili jajnicima i hormonskog disbalansa jeste zapravo to što ćete vi unositi veliku masnoću. Masne ćelije proizvode estrogen i estrogen skače. Znači morate da zaustavite, morate da smanjite, sa godinama smanjite obroke i hormoni će nekako dolaziti na svoje mesto čak i ako ste u klimaksu. Nemojte misliti da je disbalans hormona u stvari samo problem progesterona i estrogena. Znači to nije najveći problem. Zato ne smete da koristite biljke koje su ili estrogenske ili progesteronske. Napravit ćete takav darma da ćete se čuditi. Ja sam to prvi put primetila davno. Na predavanje mi je došla moja studentkinja koja je bila lepa devojka, mršava, sa prelepim baršunastim tenom. Odjednom ona dolazi na moja predavanja, ja vidim devojku, ima 10 kg više, a po licu rasute akne kao da je u pubertetu, a ona ima 22 godine. Ja je pozovem da je pitam o čemu se radi, šta je problem, i tako smo posle razgovarali, ja sam dala savete. Ona je, ja neću da kažem sada šta je njoj lekar prepisao za regulaciju hormona, nije to moj posao da se bavim lekarskim protokolima, ja ću vam pričati svoje iskustvo. Ja sam njoj dala moju priču i moje iskustva. Nisam joj rekla nemoj da piješ, ni pi, ni radi ovako, ni radi onako. Ja sam joj rekla probaj da piješ čaj od hajdučice. Znači, možeš da ga piješ 6 meseci bez prekida. Ništa se neće loše desiti. Ne možeš da se predoziraš. Neće da ti podigne mnogo estrogena, da ti mnogo smanji progesterona i obrnuto. To se neće desiti. Zašto? Zato što je hajdučica biljka koja ima modularnu funkciju. Znači, ako vidi da se nešto tu gega gore dole, odmah ona kao jedan policajac zaustavlja, povećava, smanjuje, snižava, ali vi morate da vodite računa o tome šta jedete, šta pijete. Znate, najveći problem kada je dan borbe protiv tumora dojke, jednom godišnje možete da slušate, lekari pričaju, znači najveći rizik jeste beli šećer. Prestanite da koristite beli šećer u tolikoj količini. Znači to će poremetiti vaše hormone, to će povećati masne ćelije u vašem telu koje će i kada odete u klimaks da proizvode estrogen. Vi nećete, sada vaši jajnici ne mogu da proizvode estrogen, ali zato te masne ćelije proizvode estrogen i remete tamo prolaktin i to utiče i na vašu štitnu žlezdu, to utiče na vašu dojku, na vašu matericu, na tiroideu, na herpes, znači počinju da se pojavljuju autoimune bolesti. Herpes i tiroideja bolesna svrstava se u autoimune bolesti. Kada vi ne možete da utičete na imunni sistem, kada on pobesni i radi šta god hoće. Znate, to je samo zato što se ljudima savjetuje, ovo je odličan suplement, kombinacija ovog, onog, super. Nije naše telo naviklo na svaku biljku. Vi možete da savjetujete zlatnu maku ženama koje žive blizu brazilskih šuma u Južnoj Americi, u Brazilu, u Sao Paulo ili gde već, ili gde se već ta biljka nalazi. To je nešto drugo. Ali mi ne živimo u tropskom regionu, mi živimo u regionu umerenog pojasa. I dajte da koristimo biljke koje imaju umereno dejstvo, koje naše telo tako lagano prepozna. Cijela prilike da upoznam ženu koja je mlada bila, želela je da rodi dete, nikako nije išlo od ruke, nikako. Jednostavno i ona i muž su bili sasvim zdravi, spremni za rađanje, sasvim zdravih genitalnih organa, ali nije moglo da dođe do začeća. Šta se događalo? Ona meni kaže, s vremena na vreme meni izlazi ispod pazuha žlezda, ona me boli, tako mi je strašno. Ja kažem, to ti je prvi znak, ili bubuljica na licu, neuredan ciklus, žlezda, pa kaže, u redu je moj ciklus. Ok, nije kod svih ista priča, svi smo mi različiti, ali začeća nema. Hajde da vidimo dalje. Šta se desilo? Na osnovu toga što sam vidjela da ta žlezda ispod pazuha njoj divlja, pa se smiri, pa opet divlja, ja njoj kažem,
hajde molim te, ako hoćeš da me poslušaš i da koristiš hajdučku travu, pa možeš jedno 3 meseca, po 2, 3 šolje dnevno, možeš i litar, možeš i 1 šolju, ali nemoj prekidati. Šta se desilo? Posle 3 meseca ona je sasvim lagano ostala u drugom stanju. Pri tome čak nije ni radila na tom začeću jer se nadala da će da ide na vantelesnu. Znači imala je, tako reći, i retke intimne kontakte sa svojim mužem. Znači desilo se čudo. Kod jedne druge žene također se desilo čudo, išla je žena nekoliko puta u Češku na vantelesnu i nikako nije mogla da se zadrži ta trudnoća. Isto sam joj posavjetovala. Posle 7-8 meseci njen stomak je bio do zuba i ja sam pomislila, pa ova žena je sigurno bila na vantelesnu. Ne, kaže, ja nisam te poslušala, šta si mi rekla? Pa da, ali ništa mi nisi rekla, nisam imala povratnu informaciju tek sada kada sam te srela. Tako da, imajte poverenja u hajdučku travu, to je nežna biljka, nežna i snažna, kao tiha voda koja breg roni. Ona će da tiho deluje mesecima, jednog trenutka, hop, sve će da dođe na svoje mesto. I vaša trudnoća, i vaši hormoni, i vaš brz ulazak u klimaks, ako ste se dotad mučili pa se mučite, pa ciklus hoće pa neće, pa tako dalje. Ili ako je neuredan ciklus, ta moja studentkinja je divno lice opet dobila, javila mi se da se udala, dobila je dete. Znate, to su sve tako radosne priče koje želim s vama da podelim. Ja nemam neke tajne koje krijem od vas. Ja imam samo obične stvari koje su mi igrom slučaja došle pod ruku i ja je sada radosno delim sa vama. Naravno, imam i drugih savjeta koje mogu da vam dam. Što se tiče recepata, na primjer, to sam čula da je jedan cenjeni, tradicionalni, starosrpski recept koji se pravi na sljedeći način. 1 supena kašika kukuruza, 1 supena pšenice, 1 supena raži i 1 supena ovsa. To se sve stavi u 2 litra vode i krčka se dok se ne prepolovi na 1 litar. I onda taj 1 litar pijete, ako imate cistu, što je neko postavio pitanje, adenofibrom, dakle cista koja je benigna, onda to pijete 15 dana, možete i koliko hoćete, to je jedna vrsta supe koju procedite i pijete i naravno da vam ne škodi, najviše volim takve recepte koji su nam i hrana i lek, ali ako imate tumor, onda to nastavite 3 do 6 meseci. Drugo, ako se pojavi na dojci ciste, ako se pojave na jajnicima ciste, znači, pored toga što ćete piti čaj od hajdučice obavezno, možete piti i ovo, možete 7 dana hajdučicu, 7 dana ovaj recept koji sam vam rekla sa žitaricama, kako god, samo nemojte da prekidate. S druge strane, potrebno je da stavljate oblog na dojke od ricinusovog ulja, ako imate tu neku cistu, na to mesto stavljajte oblog preko noći, a preko dana utrljavajte što više ricinusovog ulja jer je ono antikancerogeno i prodire difuzijom s polja. Također, ako imate ciste na jajnicima, također stavljate jedan odličan oblog preko stomaka noću i to će polako da iščezava i nestaće. Problem je kada su čajevi u pitanju, ako vi imate velike odlive, primjer imate mijom na materici i dobijate velike odlive, hajdučku travu ne smijete da pijete u toku ciklusa da vam ne bi pogoršalo taj odliv. Znači, između ciklusa pijete hajdučku travu. Ako su odlivi veliki, u toku ciklusa pijete čaj od rastavića, koji je jedan od najjačih čajeva koji zaustavljaju krvarenje. To i uvek znajte, jer svakoj ženi može da se desi odliv. To moramo da znamo i to imajte na umu. Kada pođete na odmor, uvek imajte sve to spremno. Dalje, koristite svakoga dana dosta voća i dosta povrća. 400 grama voća, 400 grama povrća. I sad kad ja to tako kažem, to izgleda ogromno, ali nije. To je malo. Začas pojedete 400 grama voća, povrća, dovoljno da izblendirate 2 malo veće paradajza za neku svežu čorbicu. Eto vam 400 grama i plus malo 1-2 belog luka, peršuna. Dobili ste odlično i pojeli ste odlično. Dalje, laneno seme obavezno 2 do 3 kašike dnevno, zato što ona isto ima jednu sposobnost da reguliše, a pri tome ima puno vlakana koji će da upiju višak onog hormona koji je kod vas i koji vam smeta. Dalje, evo prekrasne da, ako ste skloni tome,
Iako ste imali ciste na dojci, nemojte da pijete povrće, nemojte tamno, nemojte gazirati, nemojte torte svaki dan, nemojte sireve kačkavalje, nemojte, molim vas. Znači, jedite prirodnu hranu, a sebi ponekad jednomesečno dajte na volju da biste sačuvali svoje zdravlje. Ono što želim da vam kažem, čuvajte se, dakle, počela sam tu priču da pričam pa sam otišla na drugu stranu, ali vraćam se sada. Znači, sačuvajte se od biljaka koju vam neko savjetuje, to je estrogenska, to je progesteronska biljka, ako imaš ovo malo pije, nemojte s tim da se igrate. Zašto? Zato što se može desiti da vam to poveća prolaktin. Znači, ako je prolaktin povećan, tiroidea ne funkcioniše dobro, nema ovulacije, dojke će vas boleti, osjećat ćete se napetost dojke, dobit ćete herpes čest, znači smanjit će se libido. Znači, to je jedan hormon, gonadotropni hormon, koji utiče na žuto telo da proizvodi progesteron. Znači, nije sad ni bitno na što utiče i znamo samo da nije dobro da ga imamo i da ga mnogi imaju koji imaju Hashimoto. Znači, gledajte da ga spustite. Vitamin B6 spušta nivo prolaktina. Znači, govorit ću vam o smokvama, bananama koje u sebi sadrže B6 i koji će moći da vam spusti prolaktin. I zato onaj domaći recept gde potopite suve smokve u litar, 40 smokava potopite u litar maslinovog ulja i to stoji 40 dana, onda pojedete po 2 smokve i malo tog ulja svakog dana i ten se očisti, sve se sedi. Što to znači? To znači da hormoni dolaze na svoje mesto, da prolaktin dolazi tamo gde mu je mesto, ne gura se gde mu nije mesto, da nam smeta i štitnoj žlezdi i polnim hormonima i tako dalje i tera nas da nam opada kosa. Znate, mnogim ženama tako opada kosa. Znate, tako da trudimo se da ne izađemo iz svega toga. Dalje, čim osjetite da vas malo dojke bole u nevreme, ne pred ciklus, nego u nevreme. Pred ciklus moraju malo da vole. Kod nekih žena se to ne događa, kod nekih se događa. Znači, ako u nevreme bole, odmah hrana bogata magnezijum. Ako niste u prilici da jedete, molim vas, odmah popijte suplement magnezijuma i to će odmah da spusti prolaktin. Dalje, dopamin spušta prolaktin. Šta vam to govori? Kad ste namršteni, kad niste srećni, kad imate problema i kad vam nije ni do čega pada dopamin, hormon sreće. Ali kad se trudimo da danas izaberemo da budemo srećni, znači danas mogu da izaberem da budem nervozna, ljuta, da li me neko iznervirao, ili ću da izaberem pa šta me to briga, to je njegov problem, ja hoću da budem srećna, ja hoću da moj dopamin bude visok, dakle taj dopamin snižava prolaktin. Zato nije čudo što tužne žene, povučene, depresivne, često dobijaju ciste na dojci, ponekad i teža oboljenja. Dalje bih vam posavjetovala da s vremena na vreme sebi priuštite zeleni sok od divljih biljaka, a imate i da kupite zeleni sok od speltine trave. Dakle, 2 puta godišnje, mjesec dana koristite to. Odličan je regulator hormona, odličan je antitumorski agens i ja vam to savjetujem kao veliku pomoć. Dalje, od biljaka koje snižavaju prolaktin, tu je žalfija. Znači, ako dojite dete, pa mleko nikako da presahne, izvolite, popijte čaj od žalfije, spustit će se prolaktin, presahnut će mleko i krenut će estrogen da radi svoj proces pojave ciklusa posle dugog vremenskog perioda od porođaja i u toku trudnoće. Dalje, virak se isto tako pominje kao biljka koja spušta prolaktin. Vi možete da koristite kombinaciju virka i hajdučke trave, mnogi to rade. Ja se kunem u hajdučku travu i zato vam nju predlažem. O virku imam dobro mišljenje, ali preferiram hajdučku travu i govorim vam ono u što sam ja sigurna. Nažalost, sa povećanjem prolaktina, dakle serotonin može da poveća prolaktin. Tako da ako se lečite od depresije i koristite antidepresive koje povećavaju nivo serotonina naglo, počet ćete da dobijate bolne dojke. Znači, odmah idite kod svog neuropsihijatra i tražite da vam promeni lek. Oni znaju koji naglo povećavaju serotonin. Koristite oni koji nisu iz one MAO grupe ili kako se to već zove, tako da sebi možete da pomognete. Ja mislim da sam ono osnovno što sam htjela da vam kažem kazala
I uvek možete da mi postavite pitanje. I vaše migrene će doći na svoje mesto ako budete koristili biljke koje regulišu vaše hormone, vaše menstrualne migrene, vaše napetosti. Znate, kad su hormoni neizbalansirani, dolazi do te napetosti, dolazi do depresije. Žene osjećaju da su naduvene, teški su im noge, imaju pojačan apetit, samo bi jele čokoladu, slatkiše, pile Coca-Colu, jele kačkavalje, jake ukuse i tako dalje. Ali evo, ja vam savjetujem sasvim jednostavan život, jednostavnu hranu, jednostavne biljke i budite uvereni da će vam to biti od velike pomoći.